Dobrodošli ljudi u novi video, kao što znate, postao sam Ćale, vidite ovu majicu, predobru. Nemam pojma na što će ovaj video iskreno izgledati, ali bih želeo da podelim malo moje sreće sa vama, to jest ono, sa mojim publikom. Hvala vam svima na ovim predivnim, prelepim čestitkama. Kako će zapravo biti u ovom snimku, zbog muzike, zbog svega i kakav će ovaj video da bude uopšte, nemam pojma, ne obaćam, nemam pojma da će izaći, ali evo i evo je tetka! Ljudite, puno je, to je predobre meze, to su ove moje sestrice, ovaj sprema, ove moje sestrice. Ovo su kao što vidite Siri, ono brate. Ovo je moj kum. Jeste ljudi, i samo da pokažem, čekaj, samo da pokažem, ovo je njegova žena. Da ne mislite sad, moje. Ljudi, ovdje će biti prozor, evo ga deda. Koje je tvoje prvo piće, da te vidimo s prvim pićem? Rakija. Krivo ti stoji na oču. Rakija. Pa de ti je? Tu je rakija, kumi daj rakiju. Hladno. I ovo je moj mali, op, eto ga. Padeja! Padeja! Idemo! Žurka! I evo ga, prvi gosti koji su ispoštovali, da li ovo moguće? Braća moja jedina koja pošta. Ja ne mogu da vjerujem za tebe da si ti prvi ispoštao, da si došao stvarno na vreme. Ja uvek dolazim. Osim kad se dojeli prilike kao što je ona. Braće, ja ne mogu da vjerujem. Evo prvi gost ljudi, to je bio to, like, share, subscribe. Vidimo se, čao. Evo ga ljudi, polako počinjemo, ovo je kao što vidite malo svoj ras. Čijepani! Ovo mi je ljudi, 7 majice. Maja, dobit ćeš otkaz, brate. Ajde, molite, koncentriši se još malo pa ćemo da krenemo. Čekamo goste, kao što vidite, muzika se sprema, evo spreman je. Nastavi da gledaš telefon, nemoj sada da... E, tako, pa ćemo da počnemo da se zagrijavamo. Da ću uspeti da snimim bilo šta, nemam pojma. Kako bre, snimanje bre, pusti snimanje, slavlje sad, nek snima, nek snima neko drugi. Snimaj dok čekamo, bože. Treba da promeniš majicu. Treba da promeniš majicu. Zašto što fali ovoj majici? Što je fit, brate? Ocepana. Nije, brate, izgleda nabildovano u ovome. Što će, ali imaš ti neku majicu? Ima li sad ti ja dati majicu? Ajde. I ovaj kad te... Malo pre ludo, ovdje me cepa, ocepa me dole u podne pocepa. Ovo je te život. Ovo ti je majica, vidi. Ovdje je majica za... Ko će da cepa? I evo ga ljudi, šta mislite, koliko će trajati ova majica? E, evo ga, ja sam... Trgaj me, brate, gledaj ovo šta mi radi. I to, ono što je mnogo teretane, brate. Mora back to gym, brate. Moraš teretane, brate, gledaj ovo. Duk se uzao svoj dijel... Ej! Ubišem, gledaj ovo. Gledaj, koliko ne... Ajde, vidi ga, ne, brate, ej! Vrati ga, a ja Vici hoću da pomognem. Ej. Ajmo mi smo. Vici kupio sam najkvalitetniju majicu. Bukvalno ne može. Ovo je zapravo meni, to je deda, deda je kupio ovo. Poderiva majica, old school. Ja ovo sam zaklao za blizanicu. Wow, uskoro. Blizanice. Evo ljudi, pošteno se začuvao mi. Evo ljudi. Evo tetke na ruču na pesku. Ostala sam se kraja, sam sada srećna.
got some gin and juice, but I really don't wanna. Ljudi, ja sam zaboravio da snimim, a realno ono, iskreno i zabole me. Imate klip, evo tu smo sad kod mene Gajbi, malo jedemo, bili smo pekari, bukvalno voli. Tu je ekipa zadnja ostala, ne znam kontra da ću uvijek tu malo da pričam o svemu u ovom, vrate, još su mi ono pod utiscima. Hvala vam što gledate ovako, po meni klip koji ono, nemam pojma, čisto samo da podelim malo svoje sreće, vrate, to je to. Dobro jutro, radni narode, zapravo izgledam sasvim solidno, 9 sati je. Uff, brate, nisam mogu ni da spavam ni sve to. Čujem se sa Jelenom, tako da čekam ukupno da ih vidim da izađu iz, ovaj, iz bolnice. Ne znam, ono kad mi piti kako se zove, kako se ovaj osjećaš, kao kad se postaće, ali ne znam šta je vam rekao, brate. Hoću da ih vidim, znam da su tamo, da mi onako, ne znam, žao mi je. Znamo tako, da odvijete čeka samo da dođu kući. Brate. Što vidite, žurka je protekla, ono, veselo. Svi su se na kraju bukvalno pocepali, ono, svi su, jedno 30 majica se pocepalo. Plus, mojih jedno 15. Tako da izgleda danas idu svi u shopping da uzimaju nove majice, pošto baju, ne znam šta će ljudi obući. Teo sam da snijem stvarno dobar video, ali brate, mili, razumite me, brate, jednostavno me zabolo uvo, postao sam čale, razumiješ, da ću sada snijem, baš bukvalno ono, šta ja znam. I onda, tako da, eto, čisto malo, čisto da snimim, da vidite kako je to sve bilo. Napišite u komentarima da li želite da odradim klip prvih nedelju dana kao čale. Da snimim sve prve stvari, kako se snalazim i kako će to sve biti. Čuti viršli! Prvi nedelju dana kako će se snaći. Mislim da će biti interesantan klip, tako da vam pišite u komentarima. Ništa li to je bilo to za ovaj video. Ovaj, bacite like, subscribe, bacite zvonce ako vam se svidio klipi. To je to, gledamo se u narednom klipu. Ćao!